prostoru i koliko sam shvatila u pregovorima i dogovorima za njegov večerašnji nastup, tema je za njega bila izazovna. Pa da čujemo kako je on to doživao, šta je u stvari čovjek. Izvolite. Hvala, Lidija. Pa eto, nekako se potrefilo da otvorim ovu godinu, pošto 31. januara da sam bio gost u ovoj biblioteci i da je na neki način zatvorim večeras, na što se zahvaljujem gospođi Božić. Kao što reče Lidija, tema je toliko široka da je morala jednostavno da bude malo više određena. U stvari, ona je idealna da svi zajedno promislimo tu neku antropološku misao o tome ne šta je čovek, mislim da to možda nije pravo pitanje, nego ko je čovek. Jer ako postavimo pitanje ko, na sasvim drugčiji način ćemo odgovarati nego ako postavimo pitanje šta. Može se postaviti jedno i drugo pitanje. Jedno i drugo pitanje je legitimno. U nauci, kad pitamo šta, mi pre svega hoćemo da znamo šta je on genetski, šta je on biološki, od kojih se organa sastoji, šta nam se dešava u mozgu, jetri, bubrezima i tako dalje. I na taj način definišemo čoveka. To je sasvim legitimno. I ima dosta naučnika, između ostalog i u psihologiji, koji će vam reći da čovek nije ništa drugo nego, odnosno ličnost čoveka nije ništa drugo nego procesi koji se dešavaju u našem mozgu. Ja spadam u onu drugu kategoriju naučnika u psihologiji koji kažu da je psihičko nešto posebno, a naravno u skladu sa tim i nešto duhovno, koje tvori jednu posebnu realnost koja ima neke zakonitosti koje nisu zakonitosti koje važe u biologiji ili koje važe, recimo, u fizici. U redu je, uvek kažem za one koji kažu pa bez mozga ne bi mogli da mislimo, znači mozak je ličnost, a takođe možemo da kažemo i bez disanja ne možemo da mislimo, pa znači možemo da svedemo ličnost na kiseonik, ako ćemo tako da idemo redukcionistički. Ali, naravno, o tome sad samo sam hteo da podstaknem raspravu, ne možemo ulaziti u detalje i zbog toga sam ja u stvari video ovde kao polaznu tačku i naslovio to neko svoje izlaganje kao problem ličnog samoodređenja. Ko ili šta smo to mi, ovo ko ili šta, tu sam upravo objasnio zbog čega ko ili šta, znači ja sam na stanovištu da se treba pitati ko smo to mi. U stvari, hteo sam ovo izlaganje nazvati ko sam umesto mi, ja, međutim, to bi onda malo čudno zvučalo, više kao neka vrsta biografije, moguće, ali u stvari, vrlo je zanimljivo i neobično da, mada nas ima 4,5 milijarde, trenutno možda i više, ne znam koliko tih ja, u stvari mi nije množina od ja. Ja je imenica koja, zamenica koja nema množinu. Znači, svako od nas je na neki način jedinstven. I to je ono što nas čini posebnim s jedne strane, a s druge strane nešto što imamo zajedničko, što nam omogućava da živimo kao mi, kao društvo u celini. I kao što kaže Carl Gustav Jung u jednom od svojih dela, mi umiremo u onoj meri u kojoj se ne razlikujemo. I od toga, čini mi se, treba početi, kao i od jedne misli američkog psihologa Gordona Allporta, koji se najviše bavio tim, što se nekad onako dosta rogobatno prevodi samstvo ili sopstvo. Ili, ja ipak bih se zadržao na prevodu pokojnog profesora Popovića, samstvo, to ono self. Na engleskom, sopstvo je više, kako bih rekao, ruski prevod, ali nimalo loš. Kaže Allport, jedno i jedino sigurno merilo našeg ličnog postojanja identiteta leži u našem osjećanju sebe. E to osjećanje sebe, to ne može da se definiše, ne može da se locira u mozgu.
ono što filozofi zovu samosvest. A u psihologiji je poznato upravo kao svest o sebi ili samoodređenje, ili neki vole da ga zovu lični identitet. Tako da možemo govoriti i o razvoju identiteta kao razvoju samoodređenja, u širem smislu te reči. S tim što identitet obuhvata i one osobine ličnosti naše bazične, koje nas definišu, kojih mi nismo svesni, kojih se čak i odričemo, a opet je deo našeg identiteta. To je vrlo čudno i na prvi pogled apsurdno, međutim, to je od ogromne važnosti kada govorimo o ljudskom identitetu. Znači, mi smo i ono što ne priznajemo da jesmo. To je jednostavno tako. I na neki način psihoanaliza, počevši od Freuda pa nadalje, je pokazala deo tog, pa i uključujući Junga, deo tog onog što mi nismo, odnosno mislimo da nismo, u stvari jesmo. Odnosno, konkretno mislim na nesvesne procese i arhetipsku građu, što bi rekao Jung, koja je takođe u ogromnom delu nesvesna. I sad tu opet dolazimo do onog pitanja, kad govorimo o samoodređenju, kad govorimo na kraju krajeva i o jednom delu identiteta koji se zove nacionalni identitet, u sklopu, jel te, civilizacije koja je naša slovenska i vizantijska. Zanimljivo je, recimo, čisto kad govorimo sa te strane, da te uticaje s druge strane, naravno, zapadne, možemo da pratimo i preko, kako bih rekao, preko toga kako se ličnost naziva u zapadnim i u istočnim kulturama. Znači, u svim zapadnim jezicima to je neka vrsta varijante ono što Englezi zovu personality, a koji potiče negde od latinskoj reči persona, koja je u starom Rimu označavala masku. Bili je bilo malo glumaca, pa glumac malo pa uzme neku masku, pa neki bog ili neki smrtnik i tako dalje. Znači, ajde kažemo, tu je neka premana ideja da je ličnost ono što, i što jeste ličnost, ono što mi prikazujemo spoljem svetu. Najčešće kako želimo da se prikažemo spoljem svetu? Kao loši? Nije baš. Nego uvek želimo da se prikažemo kao bolji nego što stvari jesne. Dok slovenska reč ličnost proizilazi iz reči lice. Znači, ne maska, nego lice, ono što jesmo. I onako kako bi trebali da se pokažemo pred bližnjima svojima i pred licem gospodnjim. Bi mogao reći da neko osjećanje samosvesti prolazi kroz niz etapa. Na samom početku postoji klica samosvesti, recimo, na samom rođenju. To je potpuno pokazano. Na kraju krajeva postoji razlikovanje beba već na nivou temperamenta. Ne može se reći da one, to nije samosvest, ali jeste temperament. Neko je bučniji, neka beba je bučnija, jače plače, zahtevnija, to će vam reći svaki roditelj ili radnik u jaslica. Ali ona sa sobom na svet donosi klicu, mogućnost samosvesti, samosaznanja. A međutim, da bi do tog samosaznanja došlo, šta je potrebno? Potrebna je interakcija sa drugim. Bez toga ništa. Često, ili, kako bih rekao, u našoj kulturi naročito, u našem vremenu naročito, se naglašavaju individualnost, individualna prava i tako dalje, kao da sve počinje sa nama. E pa ne počinje sve sa nama. Niti se sa nama, Bogu hvala, završava. Znači, to što smo mi upili u sebe, to u velikoj meri konstituiše našu ličnost. Ako dobro razmislimo, veliko je pitanje, i to je jedno od ključnih pitanja u humanističkoj, egzistencijalističkoj psihologiji, pa Boga mi i psihoanalizi, šta je u stvari individualno u našoj ličnosti? Kad se razgrnu sve identifikacije, sve ono što smo upili, što smo
što smo pokupili u toku našeg razvoja. Ili tu ima, uvijek volim da citiram velike književnike koji u ovom slučaju, u stvari, to je književnik, teoretičar, često i filozof, eseista, italijanski Giovanni Papini u svom izvanrednoj knjizi Dovršeni čovjek. Volim kažem da citiram velike umjetnike koji vrlo često mnogo jezgrovitije kažu to o neke stvari i mnogo jasnije od velikih naučnika. Kad kaže, znači u tom promišljajući, kad kaže, ne želim da uzimam ništa od stvarnosti, hteo bih da kao pauk izvlačim sve niti svega, svoga rada iz vlastitog stomaka. Znači, to bi on hteo. Hteo bi da sve što proizilazi iz njega bude jedinstveno. Ali ne može. Rastužuje me to što na izgled bez tog neba, tog lica, tog drveta, te kuće, ne bih bio sposoban išta da kažem. I to je ono što odakle počinje naše samosaznanje. Naše samosaznanje, znači, počinje od interakcije sa drugima, konkretno sa majkom, pa onda sa ostalim članovima porodice, i kreće, kako to Olcott kaže, iz tri bazična temelja identiteta, iz jednog apsolutno neodvojivog, koji će nas pratiti tokom čitavog života i koji poslednji nestaje, čak i u slučajima teških demencija, poslednje nestaje osjećanje telesnog ja. Znači, naša telesna granica, koja nas prati kao prva opna koja nas definiše kao posebne individue. Onda, nešto što ide sa imenom, sa stalnim obraćanjem, sa odnosom ja-ti, a to je osjećanje trajnog identiteta. To čudo da kad se probudimo nismo stalno jedne neke različite ličnosti, mada je i to opisano, recimo, nekim nekim književnim delima, recimo kod Kafke u transformaciji, kako se zove ona njegova priča, ali naravno opisano i u nekim psihopatološkim stanjima gde čovek može da uzme drugi identitet, tako da je podeljen ličnosti, ali većina nas već u toj prvoj godini života, pa nadalje, do treće najviše, stiče to osjećanje trajnog identiteta i nešto što se zove samocenjenje. Znači, samospoznaje uključuje i ono što bi se moglo nazvati ponosom. A kad je dete, kad nešto dobro uradi, pa je puno sebe, pa se širi, pa osmeh, pa to je, znači, to je ono što je dobro uradio, takozvane dobro ja, naravno postoji ono drugo loše ja, međutim svako dete mora da ima bar delom to iskustvo dobrog ja, inače će iz detinjstva u stvari poneti nešto što je krajnje oštećenje ličnosti i bit će uvereno da ništa što uradi i nikako kako uradi nije dobro. A to definitivno ne vodi slici o sebi koja doprinosi celini, znači, odmah da kažem, ne znam da li je jasno iz ovog, samosvest je deo identiteta, najuži deo identiteta, onaj fokalni deo, znači to je fokus svesti koji pada na jedan krajnje mali deo naše ličnosti. Čak i posle 5 godina psihoanalize, taj deo ličnosti koji će biti u fokusu naše svesti nije Bog zna koliki. Ali sama mogućnost da osvetlimo, da uvidimo sopstvene elemente identiteta je od ključne važnosti za nas kao ljudska bića. Posle toga dolazi do nečeg što jeste deo našeg identiteta, definitivno, i taj samosvest vrlo često prati to što je obuhvaćeno tim pojmom, a to je termin, kako to Olcott kaže, proširenja sebe. To je nešto, ne znam da li najsrećnije prevedeno, teško je
nekako drugačije prevesti, ali u svakom slučaju dosta rogobatan izraz za nešto što je sasvim poznato kao osjećanje da je nešto moje. I to je ona kvaka 22 koja je srušila svaku komunističku ili bilo kakvu drugu, odnosno ruši svaku komunističku ili bilo kakvu drugu utopiju. Osim nekih, sad različito možemo da ih zovemo, nije ni bitno, ali osim pojedinaca koji stvarno mogu da izjednače naše i moje, većina nas, običnih smrtnika, tako da kažem, ipak mora da znaju šta je moje, a šta je tuđe. I treba da znaju. I to što je moje je deo mog identiteta. Znači, moja porodica, moja braća, moje sestre, moja stolica, moja kuća, moj prostor, i to je moje. Svi znamo kako su se završavali pokušaj, kolektivni pokušaj, da se to moje ukine. Najpoznatiji u 20. veku su polja smrti u Kambodži, pod Polo Potom, i ovaj čuvena kulturna revolucija pod Mao Tse-tungom. Na kraju je i sam Mao video da od toga posla nema, a tek šta su posle Kinezi uradili, znamo. I stvara se, znači, na osnovu tog proširenja sebe, stvara se jedna veća slika o sebi, koju mi volimo, kao i svaku sliku, da ulepšamo, da ode u Photoshop, što bi rekli. Znači, volimo onako u sebi da mislimo koliko je god moguće pozitivnije, u tome nema ništa loše, bolje nego drugačije, ima i oni koji vole stalo da omižavaju sebe, to zvani mazohisti, i u stanjima depresije se to dešava, a kao što naš narod kaže, ko visoko leti, nisko pada. Vrlo se često dešava da ljudi koji imaju savršenu narcističku sliku, odnosno steknu savršenu narcističku sliku, kad dođe do bilo kakve pukotine u toj slici, odjednom brzo padaju i brzo se lome. Znači, to je još jedna od karakteristika samosvesti, da što je, kako bih rekao, ta samosvest fokusiranija samo na jednu tačku, što mi imamo više tih mračnih kutaka, ili ajde da upotrebljam tu metaforu, odmah da može se upotrebljati kao filmska metafora, što, znači, više imamo tog nesvesnog materijala, kad dođe do povratka nesvesnog, lakše se ta neka svetla pozornice pogase i onda, i ko se pogase, svašta može da se desi u mraku. Znate šta se dešava u mraku kad se pogase svetlo, ne samo u balkanskoj krčmi, nego u nemačkoj krčmi, u francuskoj krčmi, u svakoj krčmi. Posle toga, znači, dolazi do onog što, recimo, Erikson zove krizom identiteta. Mnogi psihoanalitičari su o tome pričali, ne bih o tome govorio, ali ono što je karakteristično jeste upravo to, da ovo naše ja nije tako dobro, naročito prema unutra, definisan. Odnosno da te granice iznutra postaju dosta porozne u nekim stanjima. Ta stanja su nam svima poznata, recimo, trenucima spavanja. Trenucima spavanja to ja negde odlazi oniričke, sad zavisi dubine, tamo negde u krajnju prošlost, neke bizarne kombinacije i tako dalje. Ali takođe to ja, kako bih rekao, nestaje ili se topi i u nekim drugim situacijama, kao što je recimo situacija zaljubljenosti, gde se onda granice ja i ono što se u psihoanalizi zove objekta, to jest nekog drugog, nije baš najsrećniji izraz, ali tako je u teoriji, na neki način gube. I to vrlo često poprima neku vrstu simbiotske veze, kada bukvalno jedan bez drugog ne mogu, bar dok su u stanju zaljubljenosti. Prizađu iz tog stanja, onda vrlo često se to opisuje kao neka vrsta mamurluka, emocionalna. Znači, u toku difuzije identiteta, u toku krize identiteta koju prolazimo, ako
je sve u redu, negde u pubertetskim, adolescentskim godinama, definišu se ti neki osnovni aspekti identiteta i oni bi trebalo da budu relativno stabilni tokom života. Ali uopšte ne mora. Svi mi znamo situacije gde se dešavaju prelomi u zrelim godinama, gde ljudi odjednom postaju svesni nekog novog identiteta, novih mogućnosti kojim navodno se nude, recimo, novih. Novih nacionalnih identiteta, što je kod nas jako pomodno, sad više ne znamo ni koliko nacija imamo, a tek jezika, to sam govorio. A Erikson će reći da ego identitet obuhvata kako persistentno, odnosno trajno osjećanje jedinstvenosti unutar sopstvene ličnosti, znači osjećanje trajnog identiteta, ono što kaže Opor, da? Tako i osjećanje deljenja neke vrste suštinskih zajedničkih karakteristika sa drugima. I opet se vraćam, sa drugima. Znači, identitet nije samo individualna kategorija. Identitet, kao što samo ime kaže, se uvek sastoji od niza identifikacija, odnosno poistovećenja, rečeno na srpski. Odnosno, u nama žive i slike naših roditelja, naših bližnjih, vrlo često to mogu da budu ljudi koji su ostvarili odlučujući uticaj u samo 5-6 meseci, par susreta. Ili recimo, svi se sećamo susreta sa nekim, sa učiteljom, učiteljicom, nastavnikom, koji nam je pobudio moć mišljenja, koji nam je pobudio radoznalost. Te identifikacije s takvim osobama u stvari u velikoj meri čine deo našeg karaktera i onda naravno deo našeg identiteta. Oni su nam na neki način pokazali put kojim smo krenuli u životu, naravno tih znakova pored puta, što bi rekao Ivo Andrić, ima dosta. E sad, da zaokružim ovu priču sa nečim što, to sam isto najavio, ali nećemo moći to toliko da obradimo tu temu, međutim, jednostavno ne mogu, a da ne pomenem taj nacionalni aspekt identiteta, to da se samo saznanje koje se tiče nacije i vere takođe od neprocenjivog značaja za definisanje pojedinca, naravno, i naroda kojem taj pojedinac pripada. I kao što reče Stefan Dečanski, reč jednog jezika je pogubnije izgubiti nego reč, odnosno nego tvrdi grad. Samim tim što se gubitkom reči trajno gubi deo identiteta. Jer reč sama po sebi, maternji jezik, jeste deo identiteta. I nije ni čudo što su naš srpski identitet najefikasnije i najbolje razdrobili upravo izmišljanjem raznih jezika, pa sad smo došli do crnogorskog, pre toga bošnjačkog, hrvatskog i tako dalje, time su na najefikasniji način razdrobili srpski, osjećanje srpske identitete nacionalno, i time je u stvari proglašen, nešto proglašeno nepoželjnim i razornim po društvo, samim tim to više nije deo. Znači, taj napor dekonstrukcije identiteta, koji bi rekao, kako bi rekli postmodernisti, to je sad jako poželjno, to se događa pred našim očima, našim, vrlo, vrlo brzo, ja, sve do toga, vrlo frapantnih transformacija koje jednostavno ne umem da objasnim. Ali, to se jednostavno dešava.
Znači, dešava nam se neki naopak povratak istorije. Sad su neki ljudi postali, toliko im je potrebno da steknu novi, takozvani evropski identitet ili kakav god, u kome su svi narodi jednaki, neki su jednaki od drugih. Oni, kao i svi konvertiti, nesvesno se stide, stideći izdaje svojih predaka, svom silinom očajničkog besa i novostečene moći, pozajemljene od tih, od svojih latinskih prijatelja, obrušuju se na sve što ih podseća ko su. I to je jedna istina koju nam je psihoanaliza, između ostalih, ne jedina, otkrila, da što smo bešnji na nešto, to nam više govori o tome da je to nešto u nama što je potisnuto i zanemareno i omraženo u našoj ličnosti, projektovano na drugog i onda kao takvo postalo neverovatan objekt mržnje. Kao što je reče u Delagodnosti u kulturi Freud, kaže, u redu je, komentarišući bolševičku revoluciju, potpuno je jasno zbog čega su proleteri ruski mrzeli boljare i kapitaliste, zato što su im zavideli na moći i bogatstvu i zato što su bili u neverovatno lošim uslovima, ali šta će biti kad njih više ne bude? Kad svi budu, vidjeli smo šta je bilo pod Staljinom. Sad, ono što mi ovde doživljavamo jeste jedna druga vrsta napada na naš kolektivni identitet, pre svega onda i na lični identitet. Jer naoko imamo jako veliki broj izbora od kojih u stvari biramo jedne te iste stvari. Znači, pri tome opet se vraća na tu polaznu tačku. Osnova celokupnog razaranja identiteta je upravo ovaj novogovor koji nas sve više i više okružuje. Obratite pažnju kroz medije, kroz one kajrone, kroz način izražavanja voditelja i tako dalje. Sve više je krajnje osiromašenog jezika, primitivnog u bazičnom smislu. Jezik je preplavljen mnogobrojnim anglicizmima ili drugim stranjama, pre svega anglicizmima, takozvano internacionalnim engleskim, to je kao svi govorimo engleski, od Pekinga do Male Krsne, i skraćenicima bezbrojnih institucija. Znači, sad imate skraćenice i svi podrazumevaju da vi znate šta te skraćenice znače i nema nikakvih problema. Znači, sve to služe za uterivanje neke globalne demokrature, odnosno narodu, jedan jedini tor. Piše se nova zajednička istorija, sad imate zajedničku francusko-nemačku, pa onda imate zajedničku, sad će biti hrvatsko-srpska i tako dalje. Svi su bili na istoj strani, što su se tukli, to pojma niko nema. Ima dva zla čoveka, pa onda jedan, mislim, tu su objašnjenja na nivou pa je patka. Onda je bolje objašnjenja u ovom verovatno. A svaki dan je internacionalni dan nečeg. Znači, više nećemo slaviti slave, nego ćemo slaviti razne internacionalne dane, mislim, malo karikiramo, da više nisam siguran. Od raka prostate do nasilja nad mrmotima. Sve može da se posmatri sa smešne strane, jer kako kaže Dis, ja se svemu smijem pa me sve i boli. Sve u slavu progresa uništavilo materijalnog. Na kraju materijalnoj dimenziji postojanje, što reče Beket, tišina i prašina će sve pobediti. Tu sve pobeđuje tišina i prašina, ma koliko mi buke dizali. Ako nemamo uporišta onom što je duhovno, što nas nadilazi, tu nemamo šta da tražimo. I što reče najveći hajdeć, u svakom slučaju vladika Rade, cetinski podvižnik, ostaje nam da našim prolaznim dušama u postojanju i vremenu vaseljeni, gde smo sada kao slamka među vihorove, ostaje nam da idemo putem samosaznanja, a svako od nas ima svoju granicu dokle tim putem može ići. Ako pređe tu granicu, onda nastaju problemi. Ili što bi Borges rekao, kada govori o saznanju, to je fantastično, ima jednu metaforu, kad smo već u ovom
po meni jednom od svetih mesta kulturnih, kao što je biblioteka, on vrlo često upoređuje